Bane, ovaj, evo nas opet u studiju. Mislila sam da će on poželiti nešto da kaže pre što ja najavim naše gošće. Uglavnom, govorit ćemo o sportu, ali ovoga puta iz ugla, recimo, đaka u jednoj osnovnoj školi. Kako bi to trebalo da izgleda i možda da dobro obratite pažnje na ovaj model i da ga preslikate u druge osnovne škole u Beogradu. Sa nama u studiju direktorka osnovne škole Stevan Sremac iz Borče, Miroslava Mihajlov i mladi gospodin Nemanja Nikolić ispred košarkaškog kluba Beko. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, Maja već onako nagovestila neku priču, pa Nemanja, izvoli da nam predstaviš, jako je dobra i jako zdrava da naravno i druge osnovne škole uzmu tako neki vaš projekat. Dakle, ja kao trener košarkaškog kluba Beko, naravno u saradnji sa direktorkom osnovne škole Stevan Sremac, organizovali smo jedan košarkaški turnir, dakle baš u okviru Sremčevih dana koje organizuje škola, za dečake i devojčice od uzrasta od prvog do četvrtog razreda, kako već godinama radimo zajedničkoj saradnji na popularizaciji zapravo sporta, pre svega košarke. Da, divno. Kada se direktorka obeležavaju Sremčevi dani u vašoj školi? Sremčevi dani počinju u utorak, odmah nakon državnog praznika, traju ukupno dve nedelje i završavaju se svečanom priredbom povodom dana škole u subotu 24. novembra. U okviru Sremčevih dana imamo razne aktivnosti i nam je želja bila da sve učenike škole uključimo u tu svetkovinu. Naša škola, eto, sa ponosom nosi ime Stevana Sremca, našeg slavnog književnika, tako da su ove godine upriličeni i konkursi literarni i likovni sa likom i delom Stevana Sremca. Zatim imamo kviz znanja za učenike od 5. do 8. razreda. Takmiči se svaki razred za sebe. I tu ćemo imati nagrade za učenike koji budu osvojili najbolje mesto. A u prvoj nedelji najmlađi učenici od 1. do 4. razreda imaju razne priredbe sa svojim učiteljima. Tako da će svi biti uključeni, a posebno ove godine imamo, eto, i na moje veliko zadovoljstvo i svih u školi, i Sremčev turnir u košarci. To je prvi put ove godine. To će biti u četvrtak. Svi učenici od 1. do 4. razreda će učestvovati. Svaki razred će imati jedan čas u okviru kog će pokazati svoje umeće u košarci. Ja želim da istaknem izvanrednu saradnju sa košarkaškim klubom Beko, koja u našoj školi traje već dve godine. I ono što je posebno i mene kao direktora škole oduševilo, a naročito roditelje i učenike škole, to je što je ovaj košarkaški klub od početka počeo sa besplatnim treniranjem za male učenike prvog i drugog razreda. Oni imaju besplatne treninge, evo, ukupno dve godine, svake subote i nedelje po jedan sat. Divno. I to je zaista divno i za svaku pohvalu. Da, evo, Nemanja, ono što bi te ja pitao, pored, da kažemo da je ovo rekreacija za decu, postoji mogućnost da vi otkrijete mnoge talente u toj školi? Svakako da postoji mogućnost. Evo, možda jedan od dobrih primera, isto baš u vezi sa samom osnovnom školom Stevan Sremac, jesu upravo dečaci koji su prošli taj neki, da kažemo, trenažni proces kroz besplatne školice, kasnije su malo, da kažemo, to prerasli, sada su već to dečaci šestog razreda, petog i šestog razreda, koji su eto bili prvi na opštinskom takmičenju u košarci, pa sada idu na gradsko takmičenje. To su dakle sve učenici iz osnovne škole Stevan Sremac, koji ujedno... Ali vidimo kako se direktorka ponosi, to smeje. Da. Koji ujedno i treniraju, jeste, kod nas u košarkaškom klubu. Da, jako je lepo. Moram da priznam, iako se bavimo informacijama, nema, nažalost, toliko škola koje, da kažemo, daju deci lepe aktivnosti negde da mogu da se dokažu i pokažu i da prosto znaju da se takmiče za ponos. Kao što, recimo, evo sad ova priča koju smo čuli, ne znam, Bane, da li ćeš se složiti sami? Slažem se, naravno, nekako je, kad smo nekako mi bili mlađi, mnogo više bilo ovakvih aktivnosti i takmičenja. Kod nas u školi je tradicija, zaista. Ja sam inače učenica osnovne škole Stevan Sremac, pa još davnih godina škola je negovala sport. I evo, na zadovoljstvo moje veliko, i sada kada sam došla na radno mesto u ovoj školi, konstatujem da je ta tradicija nastavljena. Tako da u našoj školi zaista postoji duga tradicija negovanja sporta. Ali ovo je
iznad svega toga. Zaista ovako jedno besplatno treniranje učenika i povlačenje na sport nisam imala priliku da vidim u ovoj mojoj dosadašnjoj radnoj karijeri. Kakav je odziv deci? Kakvi su njihovi komentari? Možda Nemanja može tu da nam da informaciju. Pa svakako, ja sam radio odnosno ove dve godine baš u toj besplatnoj školici između ostalog i bilo je jako puno dece. Znači, jako puno dece, otprilike po nekim našim i spiskovima i procenama prošlo je preko stotinak dečaka i devojčica kroz samo tu besplatnu školicu košarke koju smo organizovali. Naravno, mi smo pokušali tako nešto i da uradimo i drugim osnovnim školama i naravno i dalje radimo, ali veliku podršku smo imali od strane direktorke koja je tu i još uvek. Tako da bez nje teško da bismo mogli išta da ostvarimo što se toga tiče. Da se ne naljute sada direktori na nas, ali čini se da je ipak to presudni moment. Da, vidi se da postoji uzajamno poštovanje i da je stvarno jako lepa saradnja i želimo da tako i ostane još dugo dugo. Hvala vam što ste bili naši gosti i nadam se da ovaj prvi neće biti poslednji, da će postati i on tradicija. Košarkaški turnir. Da, i mi se nadamo. Nadamo se. Hvala još jednom.